kad su počeli radovi, ko finansira, koji je iznos? Pa ovo su radovi sklopi koridora 10. Mi ćemo dobiti u ovom našem kraju oko negde oko 70 nešto kilometara puteva. Tu pripada i ova deonica od 4,3 km, finansiraju koridori iz, preko puteva Srbije, a izvođač je Trace iz Libidora koji je dao pod izvođaču drumovima da, da radi ovaj posao. Da. Kakva je dinamika? Počelo je pre neki dan. Šta piše u ugovoru, kada bi trebalo? Ovdje prečelo je preno nedelju dana. Ja očekujem, da se ovo za jedno mesec dana, da se po dana bude završeno. Jer stvarno imamo obilni radovi ovde, ali s obzirom kako radi izvođač, mislim da će to biti na vreme završeno. Da, ali ovo su baš veliki radovi, pogledajte koliko se tu širi. 6 metara će biti put. Tako je, tako, biće širina puta, biće 6 metara, što stvarno predstavlja jedan maltene magistralni put koji će ići prema, Knjaževcu, prema Staroj planini gore. Da. Tako da, zadovoljan sam, ja sam zadovoljan. Zadovoljan sam zato što su ljudi koji su obećali da će ovo završiti meni i ispunili su obećanje.